Čekaj, može! Imaš cash kredit, možeš šta hoćeš. Uzmeš 250.000 dinara, a rata 5.000 dinara. Samo 5.000 rata, čoveče? Može. Ali ja ne bih bilo trosed kao oni. Ja bih svih 250.000 uložio u sebe. Malo nadogradnja i lansiram se. Gde? Kako gde? Pa na scenu, čoveče. Ptica, pevačica. Vidi me, rođen sam za poster. Čak i vrapci na grani znaju. Cash kredit u iznosu od 250.000 dinara za fiksnu mesečnu ratu od 5.000 dinara. Raiffaisen banka. Stvarno može.